Ajde. Odlično. Ne, stani. Kad? Sem na tržištu Srbije, prisutni smo... Okej. Ja sam Borko Vujašević, zaposlen u Japan Tobacco International kompaniji, model kompaniji. Okej. Ja sam Marija sam da reknem. Čekaj. U našem regionu. U našem regionu. A čekaj, a koji drugi region ima? Šta hoćeš, da ponovim ceo tekst još jedanput? I zašto korisničko iskustvo direktno utiče na... Ovo je potrebno, moram opet. Počnite sa... Opet? Ne, opet. Moram opet? Ne, opet. Hoćete opet. Opet. Šta mi je ovo treba? Dobro. Prema Forbesu, 78. najveća firma na svetu. I gledanje oči... Ne znam, nekako mi zasmeta. Ako koreliraš to, ja nekako, dobar sam i onda u fazonu, fuck. Samo lagano, ponovit ćemo koliko puta treba tako da... To si super rekla, hoćeš ti da se snimaš? Sada me ubiješ, šta sam... Ja sam kod drugli alumni. Ne mogu. Ti mi reci kako ovo izgleda, ja ne volim te kamere i to i ta poza, jer to mnogo... Nekada i one male i naizgled nebitne odluke mogu biti puno... Ja rekao, šta ću ja sad, razumeš? Oni svi, kaže, proizvodimo plastiku, ne znam, ove, direktorka HR-a, obučava ljudi. Mislim, mi proizvodimo vesti, znači... Nije problem, možemo još 2-3 puta imam parking, još traje. To je već, skuvala sam se. Ovo mi je onaj moment rad na sebi da unapredimo. Ja mi se ruke ne vide, pošto igram puno rukama. Okej. Međunarodne asocijacije, nema veze. Ajmo. Tu sam da popričamo o tome. Imam neke bombonice, tik-tak. Ajde da ja to mislim, rešit ću ih brzo. Jes. Rekao sam G. Vidio sam. Šta da radim? Vidim da je G, izgovori G, čoveče. Još razmišljam, nemoj G da kažeš i reče G.